Zadruge su te koje u malim sredinama organizuju život i stalno mi ponavljamo u Zadružnom savezu Vojvodine tamo gde u malim sredinama gde postoje kvalitetne zadruge, uspešne zadruge, stvarno tamo nema problema. Tamo gde ne postoje zadruga ili ako je zadruga posrnula, tamo su svi u problemu. Mislim da je ovo sad država prepoznala i to kad kažem prepoznala, ovde se ne radi samo o besplatnim sredstvima koje su zadruge, pojedine zadruge dobile u ove protekle tri godine, više se odnosi na taj sam rejting zadruga, da su zadruge sad prepoznate i da su konačno stale u rangu svih ostalih pravnih subjekata. Dozvolit ćete mi da i to konstatujem da je konkurencija u poljoprivredi žestoka, nelojalna, ima svega i svačega, zadruge su te stvarno koje rade u legalnim tokovima i zbog toga im je jako potrebna podrška države. Nadam se i ubeđen sam da ćemo ovu podršku imati i u narednom periodu, znači i u 2020. godinu, i da će zadruge još više pokazati zašto su bitne i zašto mi insistiramo da se mladi udružuju, jer smo ubeđeni da kroz osnivanje zadruga, odnosno kroz udruživanje, mladi mogu da ostvare stvarno izuzetno korektnu egzistenciju i da ne treba da razmišljaju da napuštaju svoje mesta.